Zagor Kudolovac je pronašao i novinar Blica, ona je dala izjavu za medije posle ne znam koliko dugo perioda ćutanja i rekla je da je tužilaštvo otporno na pritiske spolja, da radi nezavisno i da ne razume taj pritisak javnosti da oni ne rade svoj posao ili da rade nešto u senci izvršne vlasti. Kako ocenjujete tu izjavu? Mislim da je ta izjava smešna, da je ta izjava bezobrazna, i da je ta izjava nepoštena, i da je ta izjava nemoralna, šta god hoćete. Ja, gospođu Zagorku Dolovac, moja percepcija nje je da ona je samo jedna od lutaka u lutkarskom pozorištu Aleksandra Vučića. I ne smemo da se zaustavimo na kritici Zagorke Dolovac, ja nisam pravnik, ali smatram da u vremenu koje je pred nama protiv nje moraju da budu podnete krivične prijave, jer ona je u velikom broju prekršaja zbog nečinjenja, verovatno određeni zakoni to regulišu. Znači, javni tužilac Srbije mora da reaguje i da ispita optužbe. Da li je otac ministra unutrašnjih poslova bio u koruptivnim radnjama i da li je učestvovao u izvozu oružja? Da li je brat od predsednice vlade u nedozvoljenim radnjama i u poslovima sa vladom? Da li je brat ili suprug, pardon, ne znam ko je već, od ministarke pravosuđa takođe upleten u ugovore sa vladom, da se ispitaju ti ugovori, tako da je. Govorimo, znači, samo ova mala tri primera, o vrhu šta je sa optužbama u vezi sa bratom predsednika države. Da li je supruga predsednika države legalno došla do stana? Odakle je predsedniku države novac za privatne školarine od 12.000 evra za sina? Da li je zbog toga vlasnik privatne škole postao ministar prosvete? Tu je niz primjera. Gde god zagrebete, što kaže kolega Milivojević, to je trulo, to je kora od banane, koliko je trulo. Da li smo navikli na to? Da, deca se rađaju, vidite, oni koji, ja kad sam malo pre rekao, oni sad imaju 30 godina, oni koji su odrastali u getu, jer mi smo postali jedno profesionalno i moralno geto. Znači, nama je to normalan život, nama je normalno da Zagorka Dolovac ne reaguje. Zagorka Dolovac je krivično odgovorna. Odgovorna je prethodna predsednica, mislim, zvala Vesna Ilić, Ustavnog suda. Prelić, Ilić, ne znam kao. Ne znam ko je sad predsednik. Znači, na dnevnom nivou Aleksandar Vučić bezočno krši odredbe Ustava, što je i tekako delo ovako ili onako kažnjivo. I oni koji bi trebalo na to da reaguju, pre svega Zagorka Dolovac, Ustavni sud, oni ne reaguju. Znači, mi moramo da podnosimo prijave protiv njih. I to možda već sada. Moramo da okupimo grupu advokata, da ih optužujemo za jedno delo, drugo, peto, na dnevnom nivou.